Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Hroniku. Odbornička grupa Najbolje za Pirot danas je održala konferenciju za novinare. U tehničkoj školi u Pirotu organizuju besplatan pripremni program za sve osmake. Pripreme traju i održavaju se svake subote, a trajeće do polaganja prijemnog ispita. U toku je utakmica Radničke jedinstvo Bošnjace. U nastavku programa očekuje vas i uključenje sa stadiona. Tamo je naš kolega Borivoje Petrović. Ostanite uz naš program. Renoviranje, adaptacija objekata i infrastrukturni radovi u mesnim zajednicama. Gradska uprava realizuje program subvencija za pomoć preduzetnicima koji već rade. U planu spajanje opšte bolnice i doma zdravlja. Ona meni stalno, Žiko, ti, tvoji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvek je tu kad zatreba. A zatreba. Kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo! Zovi prijatelja. Zaštitite svoje useve, plodove i životinje od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Za mesne zajednice iz gradskog budžeta ove godine izdvojeno je 10 miliona dinara. Sredstva će biti iskorišćena za renoviranje i adaptaciju objekata i infrastrukturne radove. Saveti mesnih zajednica zahteve u vezi problema i potreba u svojim naseljima upućuju lokalnoj samoupravi. Važno je da saveti budu aktivni i daju inicijativu, kaže Lalka Ćirić, pomoćnica gradonačelnika za rad sa mesnim zajednicama. Dodaje da se zahtevi uglavnom odnose na uređenje domova kulture, ambulanti, prostorija saveta mesnih zajednica i infrastrukturne radove. Budžet za mesne zajednice nakon rebalansa je oko 10 miliona dinara. Polovina tih sredstava je opredeljena za tekuće popravke i održavanje u mesnim zajednicama. Najviše se održavaju domovi kulture, ambulante, seoska groblja, vodovod. I vodovodi su u seoskim mesnim zajednicama stariji preko 60 godina i tu su pretežno staračka domaćinstva i tu će gradska uprava da se trudi maksimalno da izađe u susret. Kaže da saveti redovno upućuju zahteve i radovi se planiraju i ove kao i ranijih godina. Mi svakodnevno primamo zahteve šta njima treba. Od početka godine je renovirano seosko groblje i kapela u mesnoj zajednici Veliko selo. Planira se uređenje doma kulture i ambulante u mesnoj zajednici Vlasi, u mesnoj zajednici Jalbotina, Dobri do. Uređenje vodovoda, Rudinje, Ragodeš. Za pojedine seoske mesne zajednice i njihov razvoj važno je što organizuju raznovrsne manifestacije koje privlače pažnju turista. Na taj način predstavljaju tradiciju i kulturu ovog kraja, ali i utiču na kvalitetniji život meštana. Na teritoriji grada Pirota je 18 gradskih i 71 seoska mesna zajednica. Osim mera zapošljavanja, gradska uprava Pirot od prošle godine realizuje i program subvencija za pomoć preduzetnicima koji već rade. Na ovaj način mogu da unaprede svoju proizvodnju. Program subvencionisanja kamata namenjen je preduzetnicima, mikro i malim privrednim društvima za kredite koje mogu podići kod poslovnih banaka. Krediti se mogu iskoristiti za kupovinu, izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju poslovnog i proizvodnog prostora, nabavku opreme, specijalnih alata i mašina, nabavku softvera i drugih programa. Sve to s ciljem unapređenja poslovanja. Kroz ovu meru Dalibor Tošić iz centra Bojemska Potkovica nabavio je dve nove mašine. Štampač jedan GLP Bizerbin, to je bitno nama da možemo ući velike sisteme i druge slajserica, tako da ćemo u narednom periodu probati da izbacimo na tržište nov proizvod, slajsovana peglana kobasica. U Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj kažu da su zadovoljni interesovanjem preduzetnika. Ove godine mi smo uspostavili saradnju i potpisali ugovore o zajedničkoj saradnji sa Credit Agricole bankom, sa bankom Poštanskom štedionicom i sa Direktnom bankom, tako da preko ovih banaka realizujemo ove kreditne aranžmane. Za sada je interesovanje na jednom finom, zavidnom nivou. Ono što želim da napomenem da smo mi za ovu meru izdvojili 3 miliona dinara i praktično planiramo da u privredu grada Pirota upumpamo nešto preko 40 miliona dinara.
preko kredita. Ovu meru Gradska uprava Pirot realizuje od prošle godine. Prezentacija o temi kako uspešno i efikasno realizovati prelazak na korišćenje toplotne energije iz biomase u javnim objektima biće organizovana u petak 31. maja. Prezentacija u Velikoj sali Gradske uprave Pirot počinje u 11 sati. Prezentaciji će prisustvovati predstavnici rukovodstva i energetskog menadžmenta nekoliko gradova i opština. Prezentaciju organizuju Nemačka organizacija za tehničku saradnju GIZ, Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije i grad Pirot. U cilju efikasnije korišćenja kadrova, prostora i opreme, nova zakonska rešenja u oblasti zdravstva nalažu osnivanje zdravstvenih centara spajanjem opštih bolnica i domova zdravlja. Prema novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti koji je stupio na snagu sredinom aprila, sve zdravstvene ustanove preći će u nadležnost Republike, samo će apotekarske ustanove ostati u nadležnosti lokalnih samouprava. Novoformirani zdravstveni centri obavljaće delatnost doma zdravlja i opšte bolnice. Nakon pravljenja plana mreže zdravstvenih ustanova, mi ćemo dobiti detaljne informacije koji domovi zdravlja trebaju da se pripoje opštoj bolnici Pirot, odnosno kako bi budući zdravstveni centar Pirot izgledao. Iz razloga efikasnosti, ekonomičnosti i racionalnosti, novi zakon omogućava da umrežavanjem ustanova zdravstvenih lakše funkcionišu zdravstvene, odnosno budu efikasnije, da pacijentima dostupnost zdravstvene zaštite bude bliža i brža, da se vodi računa o ekonomičnosti i da se vodi računa o racionalnosti. Znači, mi ćemo biti u mogućnosti da sve kadrove koje imamo na teritoriji okruga Pirota stavimo pod jedan krov, na taj način lakše organizovati sve moguće službe. Šta to znači? To znači da bi lekari iz domova zdravlja mogli da dođu nesmetano da dežuraju i rade u opštoj bolnici Pirot, da lekari iz opšte bolnice Pirot mogu da imaju svoje ambulante po domovima zdravlja, što bi na neki način rasteretilo i same domove zdravlja, a istina takođe bi pomoglo i funkcionisanju opštoj bolnici Pirot. Direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić, kaže da nova zakonska rešenja predviđaju kretanje zdravstvenih radnika iz jedne u drugu organizacionu jedinicu. Mogu da kažem da jedan državni sistem zdravstvene zaštite mora da podrazumeva integraciju svih nivoa zdravstvene zaštite i slobodno pomeranje kadrova iz jedne organizacione jedinice u drugu. Mi smo u Pirotu možda jedan svetli primer, pri čemu dve samostalne organizacione jedinice, kakva je Dom zdravlja Pirot i Opšta bolnica Pirot, imaju jednu, čini mi se u tom pogledu, sasvim solidnu saradnju. Pedijatri su izgleda tome kumovali, ne izgleda, nego je to činjenica. Ja sam jedan od njih, radnik Doma zdravlja, a dežuram u bolnici. To rade još dvoje mojih kolega iz Doma zdravlja. To je moguće u ovim specijalističkim službama koje su karakteristične, obzirom da postoji na jednom i na drugom nivou zdravstvene zaštite. Koliko postoji dobra volja, sve može da se organizuje i da bude funkcionalno. Zdravstvene usluge pružaju se osiguranicima u skladu sa propisima i uz maksimalno korišćenje raspoloživih resursa. Zakon je zakon i on će morati da se poštuje. Kako će to izgledati i kako će izgledati ta u stvari fluktuacija kadra, ja ne bih mogao s ove distance da kažem, ali će sigurno biti moguće to, da kažem, peglanje, da se sa mesta gde postoji uslovno rečeno višak zdravstvenih radnika, inače ja odgovorno tvrdim da u srpskom zdravstvu ne postoje viškovi, potrebno je dodatno zapošljavanje, ali u cilju uravnoteženja tih viškova i manjkova uslovnih, sigurno bi to trebalo u narednom periodu uraditi i onda u suštini podeliti tu zajedničku sudbinu koju mi u ovom trenutku treba da delimo, dakle da poslovi koji su pred nama budu na adekvatan i kvalitetan način urađeni sa postojećim resursima koje mi imamo. Predviđeno je da uredba o planu mreža zdravstvenih ustanova na teritoriji Republike bude doneta do januara naredne godine. Odbornička grupa Najbolje za Pirot danas je održala konferenciju za novinare. Tema konferencije, kako su istakli iz ove odborničke grupe, su nezakonitosti u radu lokalne samouprave.
Odbornici Grupe Najbolje za Pirot podneli su zahtev nadležnim u gradskoj upravi za dostavljanje informacije od javnog značaja u okviru njihove borbe protiv izgradnje mini hidroelektrana. Zahtevi se odnose na ugovore o izdavanju i pravima službenosti prolaza za cevovode na parcelama grada u selima Jelovica i Dojkinci. Mi smo naišli na odbijanje gradske uprave, te smo upućeni da se žalimo povereniku za informacije od javnog značaja. Ukoliko je rad gradske uprave transparentan i javan, čemu skrivanje ovih dokumenata i to pre svega odbornicima Skupštine grada. Todorović dodaje da su tražili materijal za pripremu sednice Gradske skupštine na kojoj je razmatran završni račun budžeta za 2018. godinu. Kažu, odgovor načelnika Gradske uprave Dragana Stankovića po sadržini ne daje odgovore na pitanja iz podnetog zahteva. Naime, u odgovoru na zahtev stoje neprimerena objašnjenja da za pojedine predmetne zahteve, bilo ih je 9, kao i preporuka da tražene informacije podnosioc zahteva potraži sam i to tako što će morati da poseti određene sajtove na internetu. Pored trivialnih objašnjenja, odgovor gospodina Dragana Stankovića ne odgovara istini, jer uvidom u materijala na navedenim internet sajtovima javnih preduzeća koje smo tražili i sajta grada, utvrdili smo da tražene informacije tamo nema i da ti materijali zaista ne sadrže one informacije koje su nama bile potrebne za rad kao odbornici. Odbornička grupa Najbolje za Pirot smatra da je ovim postupkom onemogućena da na zakonit način dobije informacije potrebne za pripremu sednice i da su ovim prekršeni Zakon o lokalnoj samoupravi, Statut grada i Poslovnik o radu. Todorović naglašava da su tražili da ova pitanja budu dopuna dnevnog reda poslednje sednice, ali da to nije odobrio predsjednik Skupštine Milan Popović. U okviru diskusije budžeta tražili su materijale o nekoliko projekata. Možemo reći da je ovo eklatantan primjer pravnog nasilja koje se sprovodi nad odbornicima odborničke grupe Najbolje za Pirot, a posredno i nad svim građanima Pirota. Ukoliko su po rečima gospodina Vasića svi računi čisti, mi zaista ne vidimo razlog za ovakvo ponašanje vladajuće većine. Iz ove odborničke grupe navode da su prinuđeni da svoje primjedbe upute Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, Stalnoj konferenciji gradova i opština, Kancelariji Saveta Evrope u Beogradu i institucijama Evropske unije. U narednim minutima govorimo o temama iz oblasti poljoprivrede. Sa Oliverom Gavrilović iz Poljoprivredne stručne savjetodavne službe danas je razgovarala naša koleginica Ana Filipović-Gogić. Kao i prošle godine, u stvari kao i svakog proleća u posljednjih 7-8 godina, gledamo da li je dobro vreme, koliko je to pogoda. Pretpostavljam da vi mnogo češće pratite vremensku prognozu od nas, obzirom da vreme može u proleće prilično da utiče i na useva. Pričat ćemo upravo o ovoj temi još nekim aktuelnostima. Kakvo je stanje, trenutno stanje useva? Sami ste rekli zbog vremenskih uslova, jeste i prošle godine ovo vreme, još bila puno kiše. Prvo je bila suša u aprilu i sredinom maja i onda je počela kiša kao i ove godine, možda nešto malo ranije. Stanje useva za sada je zadovoljavajuće, kako smo se nadali. Evo, došla je ta dugo očekivana kiša što se tiče strnih žita i strna žita su u trenutno u fazi klasanja i početka cvetanja. Što bi mi rekli, izvukli su se koliko je to moglo u odnosu na setvu koja je bila. I sami znate, nekoliko puta smo bili ovdje, ja i kolege, i predočili smo da je stvarno jesenja setva i uslovi koji su vladali bili jako loši. Međutim, evo, poslužila je ta kiša koja je došla možda malo sa zakašnjenjem, ali ipak na vreme i strna žita su u pristojnoj, da kažem, i formi i retko koja parcela je baš toliko loša. Ne možemo ništa da kažemo unapred što se tiče prinosa, kakvi će biti, bit će umanjeni, to je već najava. Da, teško je predviđuti, je li tako? Ali vidjet ćemo u odnosu na dalje tok događaja i vremenske uslove, šta će biti, kako će biti. Kukuruz je u fazi od 2, 3 do 6, 7 listova, zavisi od vreme setve. Pogoduje mu ovo vreme, kiša i toplo. Sada je toplo, bilo je prošle nedelje, boga mi, dosta hladno, što ne pogoduje nijednoj biljnoj kulturi.
posebno ne našim povrtarima koji se trude da papriku rasade na otvorenom i rade 365 dana u godini. Za papriku je ovo bilo prošle nedelje totalni, da ne kažem, stop što se tiče i usvajanja hraniva i svega, jer paprika do 15 stepeni, ispod 15 stepeni na 15 stepeni prestaje svoj, što bi se reklo, život, preživljava do toplih dana. Ovih, evo, 4-5 dana imamo 18-20 stepeni, malo se poboljšava situacija. Vidjet ćemo što se tiče kiše, paprika ne voli inače kišu, paprika voli sušu i da se zaliva, ali ne možemo sada, za jedno je dobra kiša, za puno kultura je u stvari odlična, za nekoliko nije. Vidjet ćemo, najlepše je smena kiše i sunca, to je pravo proleće, možda smo i zaboravili na njega, pa nam je sad čudno. Jasne. Inače, ovo su prirodni, za ovo doba godine, otprilike to treba tako da izglede i ovo vreme, smena kiše i sunca. Međutim, imamo malo, zbog niskih temperatura, previše su niske temperature za ovo vreme, ipak pre možda dve nedelje, ako se ne varam, bilo je 4 stepena ili 5 jutarnja, što je jako malo, tako da očekujemo da će da se vreme stabilizuje i da će da počnu ti lepi junski sunčani dani. Koliko vam se poljoprivrednici obraćaju za savet? Oni znaju, s obzirom da prate, da prate vaš rad, i u stvari kompletna ta poljoprivredna proizvodnja jeste sinergija proizvođača i stručnjaka iz ove oblasti. Koliko vas slušaju? To je važno. Slušaju i svakim, ja mislim, svake godine sve više i više ljudi traži tu pomoć stručnu. Trudimo se da im izađemo u susret. Svest ipak treba promeniti kod ljudi, to je najteže. Navikli su oni na jedan vid proizvodnje koji već rade, ne znam, decenijama. Ove mlade snage koji su preuzeli gazdinstva i trude se da idu u korak i sa tehnologijom i sa tim nekim novim dostignućima u poljoprivredi. I uopšte cela poljoprivreda nije više ista kao nekada. Ona se i prilagođava i vremenskim uslovima, je li tako, i razvoju neke tehnologije? Svemu, bukvalno svemu, nije više da ne možemo da hoćemo, nećemo da prskamo, mislim, to je naš lični izbor, ali u intenzivnoj proizvodnji toga nema. Zna se kada se prska, čime se prska, kolege zaštitari će biti ovde gosti, pa će oni to da kažu. Da se nadovežem na ovu priču, evo i kukuruz je sad u toj nekoj fazi kada se štiti od korova, jer su korovi intenzivni u ovom periodu zbog kiše i toplote. Tako da dolaze po savete, savetujemo ih ja i kolege. Treba da dolaze, jer iz godine u godinu sve je specifičnija proizvodnja zbog vremenskih i uslova, zbog zahteva tržišta, zbog novih sorti hibrida i mnogo toga još. Pričat ćemo i o zakonskoj regulativi koja je vezana za organsku proizvodnju, tako, ima tu nekih novina, pravilnici organskoj proizvodnji, najpre to. Koliko smo u stvari najpre mi pogodno tle za pokretanje organske proizvodnje? Čini se da je našim poljoprivrednicima ova tema još uvek nepoznanica, ili imaju strah da se upuste u nešto novo kao što je upravo organska proizvodnja? Mogu na početku samo da napomenem da na području Pirotskog okruga imamo, ne dosta, treba da ih ima još, organskih proizvođača. Za sada su mahom stočari i oni lepo u tome su se snašli. Što nisu mogli da se snađu, pitali su, što u gradskoj upravi, što kod nas. Pomožemo im u tim popunjavanjima, tim silnim papirima. A ja bih htela da napomenem da je u toku predaja zahteva, podsticaja po hektaru za organsku proizvodnju i da treba da iskoriste ove par ovih dana da predaju, to su, znači, podsticaji, da ne mešamo, završeno je za običnu konvencionalnu, međutim za organsku je sada da se predaju. I zahtevi kojima jagnjad, pošto imamo dosta ljudi koji su u organskoj proizvodnji i koji su ovčari, imaju podsticaje po grlu, kao i za ovu konvencionalnu proizvodnju. S tim, svi znamo da je ona podsticaj za organsku veća 40%.
i svi koji su predali jagnjiće mogu da predaju zahteve do 30. juna. Da ne zaboravimo, ove godine je bilo malo duži neki period. Sada je to skraćeno, pa da se ne zabune da čekaju sledeću godinu. Svakako neće da im propadne taj zahtev, ali morat će da čekaju malo duži vremenski period za novac koji treba da dobiju. Ono što negdje proizvođače, da kažemo, brine jeste ta papirologija koja je prilično obimna, morate priznati. Tu ste vi da pomognete. To ne treba da bude prepreka, tako da se dobiju podsticaji. Nikako ne treba da bude prepreka. Nisam odgovorila na prethodno tvoje pitanje. Da, idealno su uslovi ovde za bavljanje organskom proizvodnjom na Staroj planini. Nema zagađivača, nema ničega u stvari. Nažalost, malo je i ljudi. Tako da treba ljudi koji već to rade, ako imaju volju i želju da budu u organskoj proizvodnji, mogu to vrlo lako. Nije to neki bauk. Naši poljoprivrednici i uopšte svi imaju, i mi imamo problem s tom papirologijom, uvek se pitamo, pa samo papire neke, pa moramo da radimo na tome. Neće da dođe niko ispred naše kuće i da nam donese novac od subvencije, znači moramo da vodimo računa i o rokovima i kad i koliko i da li nisi nešto zaboravio, neki papir, moraš da vodiš urednu evidenciju, moraš da znaš kad si šta predao. Dođu kod nas pa kao gde mi je papir, pa moraš da znaš gde ti je, moraš da znaš kad si ga predao. Da. To nam je malo, to ćemo vremenom verovatno da... Da, te navike je teško u stvari negde iskoreniti, ali... Morat ćemo. Da, nema druge. Olivera, hvala na ovim informacijama, naravno ostavit ćemo još neke teme za naredni put i za kolege, ali bitno da smo rekli da ne treba da zaborave, želim da ponovimo, u toku je predaja zahteva za... biljnu proizvodnju u organskoj proizvodnji. Znači, oni su evo još par dana, neka uzmu to da predaju. Ko nije predao? Dolazili su par njih znamnih, pa su predali. I za jagnjad je, znači, aktuelno bikove, to nisam napomenula, prošli put stalno pričam. Evo, još samo minut. Naravno. Tri. Prošle godine je bilo jedan bik može da se preda klanici, da dobiješ posticaj. Ove godine je pravilnik da minimalno tri ne moraju da budu dati u istom datumu, u istom mesecu. Ako ste prodali bika jednog u januar, pa imate jednog za april, pa imate jednog do juna, sačekajte, predajte, znači sva tri prodajte i onda ćemo da popunimo za sva tri do 30. juna predati. Mogu da se do 15. jula, znači, predaju zahtevi. Što preskoči preko 15. jula, ništa nije izgubljeno, samo je produženo za sledeću godinu da se aplicira za novac. Olivera, hvala na ovim informacijama i naravno vidimo se naredne srede. Hvala. Stručni skup o temi graditeljsko nasljeđe biće održan u petak u Pirotu. Skup organizuje Udruženje inženjera Pirotskog okruga u restoranu Gazela. Počinje u 13 sati. A mi nastavljamo sa temama iz oblasti obrazovanja. Iz tehničke škole obaveštavaju da svakog radnog dana od 11 do 12 sati učenici 8. razreda i njihovi roditelji mogu da se informišu o smerovima koje nudi ova škola i da razgovaraju sa profesorima i direktorom škole. Svake subote do polaganja prijemnog ispita za osmake će se u tehničkoj školi održavati besplatna pripremna nastava. Od 25. maja počela je pripremna nastava iz matematike. Pripremna nastava iz srpskog jezika počinje 1. juna. Izložba Zlatna arhitektura Pirota autora Mirka Stanimirovića biće otvorena u petak u galeriji Čedomir Krstić. Organizator izložbe je Fondacija arhitekta Aleksandar Radović. Partneri su grad Pirot, Galerija Čedomir Krstić, Građevinsko-arhitektonski fakultet, Evroregion Nišava, Nova art scena i klaster urbanog planiranja. Otvaranje izložbe je u 18 sati.
Na stadionu kraj Nišave u toku je utakmica Radničke jedinstvo Bošnjace. Kolege Borivoje Petrović i Dejan Denković su na stadionu. Sada ćemo čuti kakav je trenutni rezultat. Kolega Boro, da li se čujemo? Lepe vesti sa stadiona kraj Nišave. 3-0 vode Beli, 32. kolo Srpske ligi Istok. Odlična igra našeg tima u prvom poluvremenu. Dva gola Ace Stojkovića već u trećem minutu, prvi iz penala. Na kraju prvog poluvremena Beli su imali 300% prilike, dve upravo Aca Stojković, jedno Vlajković. Na kraju prvog poluvremena u 42. minutu, lepo iz okreta, Aca Stojković postigao svoj 30. gol u ovoj sezoni. Na početku drugog poluvremena ponovo ofanzivna igra Radničkog, evo odmah prilike uživo u emisiji. I šteta što ovo Božidar Mančić nije krunisao golom da uživaju i gledalci Hronike. U svakom slučaju Petković je u 56. minutu postigao gol za Radnički 3-0 i to je i trenutni rezultat ove utakmice. Đenić je povređen kod jedinstva iz Bošnjaca i umesto njega Ivan Jović sada na terenu. Eto, Dunja, eto, poštovani gledalci, 3-0 na stadionu kraj Nišave, snimak utakmice večeras od 21 sat na našem programu. Ko je propustio, moći će da vidi lepe golove i poteze. Ovde još nije kraj, još 20 minuta do kraja, toliko za ovo uključenje. Hvala kolega na ovom uključenju i detaljnijim informacijama. Kao što ste čuli, utakmica se još igra i trajeće još 20 minuta. Na kraju smo same hronike i za kraj kratko saopštenje. Treći larvicidni tretman komaraca na teritoriji Pirota biće održan i objavljen u subotu, saopštavaju iz preduzeća Sanit MM iz Niša. Suzbijanje larvi komaraca biće duž rečnih tokova. Tretman će biti obavljen ekološkim preparatom koji je neškodljiv po vodenu faunu i ostale organizme. Ekipe ovog preduzeća biće na terenu od 8 sati. Poštovani gledalci, toliko za kraj hronike. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Prijetno večer.